da li damo mjesto da bude. Znaš šta, moramo isto, nego prodao se piti. Može, da. Hoćete malo samo da se makne. 5 metara su trebali. Nek se samo oni, ja sam viš kako se budu razlagati. Pazi, sam to se prodao se ne pamo. Da radimo paralelu. Kreni s ove strane, zato što će ti udarat na auto, kreni s ove strane. Vodi računa na ovo. Da ne bi udara na nju, kreni s ove strane ovako, šta udara na auto. Šta poček ti vas to. Utopi ovo ovako, Ste vi gotovi sa škarama? imaš li masku? Pazi da ne unetiš ovu. Saša, pazi na oči, Saša! Imaš li masku? Ga skroz, ne možeš kupiti. Da to prema Kosovo. Imaš graničnik, slušaj me. Imaš graničnik ovaj gore, izvuči ga skroz na brzo. Nemo ga tu Razu poru i onda ga spusti. Aj, otkini ga nož prema to. Ide ona druga, na zadnja, na zadnja. Ali ostani na tom vrati huligan, ne? Samo sa vrata. Da.
Tako, ma pizda, gotovo. A, jeste. Probaj Ah ouais, putain, oui. Arrête, arrête. Il veut leur faire voir la chaîne. Mais s'ils veulent s'amuser, ils veulent s'amuser. Još se drža. Ajde, ti. Daj spušću sad dole.
okej, aj sad ne. Redo? Može. Maki se ne snima ovo. Jere. Maki se jere. Možemo ga pribaviti poslije, znate, s lancima da uklopimo onaj zapad. Onda, a čekaj, mislim, prebaci gore. Mogli bi i prije, nego smo ostekli. Ovo je zastupnik sad uzeti. Čeka, slika nas malo. Pogotovo i životinje. Pazite sad! Pazi, samo lanac ne bi. Evo je ovo. Sve to. Pazi. Ajde, pusti. Aj, slika me ova, baš poslati ovo. A Bože, Bože. Bože. Će vidjeti te slike kod nas zrcale. Duša, dakle greda. Imaš budu.